plakanje, tuga, a onda ovi tvoji glasaj, glasaj, podržavaj devojku, bori se. Zato su joj poslali poruku Geokej, kad je stigla torta, ko pištolj da je stigla. Pa, a ti čuješ šta ja pričam? Ajde bre. Lepo je ona rekla tamo kad je sedela napolju. Kad se seti njenih kući, ona počne da plače. I ja da sam 9 meseci ovdje da se setim mojih kući, ja bih plakala. A kako se nije setila ranije dok se sa mnom batala, ljubjela i ostale stvari? Pa ona je morala da te ubedi u nešto. Alo, matora. MC. Od kad je ona MC? Znaš već godinama. Gde je to napolju? Šta je to? Sama znaš. Gde je taj vrhunac svih ovih godina? Nemoj da se lažemo, bre. Batali me... Čekaj, ti hoćeš da kažeš da je ona svesno ponela breme da je lezbika da. I napravila pakao i njoj, i meni, i porodici, a neće da uđe sa mnom u vezu. Porodici nije napravila nikakav problem, porodica zna da ona laže i sere, ćuti, molim te. To i kaže Milan, da njena mama kaže napolju da ima dečka. Pa da! Njena prijateljica mene zna. Ja kad sam njoj rekla od koga ima pozdrav, koja prijateljica, ona me ovako zagledala. Što me terala za šolju? Ma, nego ja neću da se ubeđim sa tobom. Ja neću da ripam u sred emisije, ti vidiš, ja ne ripam ni za koga. A ja bi za svakog od vas mogla da kažem onako kako jeste, šta znam stvarno. Jer ovo je pola laž ovde. Pola laž. Pa su ulazile informacije da ima dečka, da ovo, da ono. Pa nego šta nego ga ima? Nego šta nego ga ima? A vidi ovo, pazi, ima logike, a sad ću ti reći zbog čega. Sa mnom ništa nije uradila, nije, nema javno poljubac, nema seks, nema ništa. Samo mi je obećavala i vatala na porodicu i na sve. I kada izađe kaže, si ti normalan, pošto ja ništa nisam uradila. Bravo. Ja sam se samo kaže, ona meni danas kaže, ti si, kaže, mene navela da razmišljam tako. Ti, kaže, zato što si pažljiva prema meni, zato što si ovo, zato što Bravo. Si ovo. Zato se, kaže, meni javila emocija. Ja kažem, pa kako se nije javila moja pa korač, kako se nije javila rešički? Ti znaš najbolje, ti kad hoćeš da smuvaš neku devojku, ti joj skidaš kule, pričaš joj o kule i gradovima i skidaš joj zvezde sa neba i nema šta joj ne pričaš da bi ih je dobila. Pa ja ne dobijem. Desilo mi se da ne dobijem. Pa dobro, ali... Ti po tom pitanju, tebi ženska tako da priđe i još ti se malo sviđa, da. Tebe će da dobije. Ali gledaj ovo, ja njoj kažem, ali ne, ja tebi mogu da muvam i da ti se udvaram. Na tebi je da li ćeš to da prihvatiš ili ne. Ne mogu ja da ti ugradim sviđanje ili ne znam šta. Ma pusti bre, slušaj, toko ja se danas spetljala. Ja sam ti rekla batali da daješ na značaj. Žuvu se spetljala danas. Spetljala se skroz, evo sad ovo sa njim. Ona jedva čeka da on njoj priđe. Evo, kunim ti se, ne sad zbog mene. Zaboravi mene. I ne zbog tebe, boli me dupe. Videćeš na snimcima kad izađeš vani. Ona jedva čeka da on njoj priđe. I za Anđela, ne znam šta je tačno nameravala, šta je htela, ali... Ona ja, se sjebala ako kad sam je videla pijana, ja kad sam pijana, ja ne znam iza koga idem. Da. Kako baš idem iza njega, sa kime spajaju. A šta mi je rekla danas za Anđela? Ja kažem, dobro, ajde objasni mi snimke one Anđele, sve i potreba, ta sve. Anđelo da kaže, da tvoj drug, aha. Slušaj, tvoj drug, pa sam osjetila potrebu, kaže, da brinem prema njemu. Aha, rekao da. Dve nedelje si ga savjetovala za Dalilu, pričali na bazenu, pitala mene da li Anđelo jede, da li je gladan i na žurci se obraćala pažnju. To su situacije koje ja znam i na bazenu, što mi je rekao Miki da si ga kao pitala za salatu. Svih pet situacija se ti njemu obraćaš. A gledaj ovo, a za tih 5 dana ti mene jednom nisi prišla da pitaš kako sam i šta ja radim. A pritom moj drug misli da si ti folerant. Kako mu nisi rekla, Anđelo, ja volim tvoju drugaricu, ja nisam folerant. Ma ne bre, nego se ona 2-3 puta popričala, svideo joj se i to je to. Ne znam. Ne znam, ali da te je ofarbala i da je preko tvoje kičme... E, ja mislila mene Sanja dok rečila, ja istetovirala prošle godine, sve jeftino skupo me je koštalo za Sanju. Kao, ej, gledaj ovo. Pa daj, vremen, mene sad sramo, ova šta mi je uradila, koliko god sam se svađala sa Sanjom. Ja sam ti rekla da ponižavajte, kad sam ušla odmah sam ti rekla. Gledaj, izdala me Sanja, svašta mi je nešto uradila u napolju, prevarila me je, zabila nož u leđa, odrukala me, nema šta mi nije uradila. Ali Sanja, za razliku ove,
kad smo krile vezu, kad smo se muvale, kad smo petljale, kad sve, jedan nije dala na mene sekund. Tukla se sa celom kućom, više je imala kazni od mene jer se tukla za mene. Nije dala na mene kao druga, ne kao devojku, nego kao druga, kao osobu. Pa tek posle kao devojku. Ja sam tebi rekla da su one dve nebo i zemlja. Sada ako staviš tačku na ovo, svi će shvatiti da je to to i neće dobiti to što je želala. Ne, naravno da je tačka. Samo hoću da, samo je neću dozvoliti kad budu pitanja da laže, da petlje, da nešto, tu ću morati da ustanem i to, ali ću se truditi da se ne svađam. Da ne vređam i to. Znaš, jer ona to hoće da ja vređam. Pa hoće tebe da napravi psihopatom i budaletinom. A neće to dozvoliti. Brate moj. Ali je namazan. Znači, to je konac falio. Jesi ti bila kad sam ja nju gurnula? Konac je falilo da joj zabijem pesnicu. Da nije obezbeđenje došlo, ja još ona nevena. Znači, šta se ona petlja? Šta je ona drveni advokat? Šta je ona njoj? Ona kao nju brani. Ko si ti, brate? Pa dobro, drugarica je poskočila. Važi. Drugarice, zato što je ova ubedila, kao što je tebe ubedila u ljubav, e tako je nju ubedila za prijateljstvo, a ja znam zbog čega. Da bih preko njenih leđa napolju kad izađe dobila to što želi, što se tiče posla. Pa znam, ja sam... Jo, majko moja. A zavisi, molite, koji sam ja ludak. Ja sam planirala da ona, kad se vrati od svojih, kada obavi razgovor, živi kod mene, a ona me pitala... Kao, može i Nevena sa nama dok je u Beogradu. Ja kažem, naravno, ti ja spavaću u ovoj sobi, a ona će spavati od Nevena. Da sam ja debil. Pa da, debil. Mene treba jebati. Treba. Ono Milica što je rekla. Nije Milica ono za džabe rekla. Nemoj ti da misliš da je Milica glupa. Nije bila Milica, je ta priča već. Nije Milica njoj rekla da bi ona to uradila, nego da iskuša da vidi šta će ova da kaže. Nemoj ti da misliš da je Milica glupa. Ko pesan tebi, ja sam odmah znala. Ja ne znam kome sam ovde rekla. Kad sam došla, ali ja sam rekla, ona želi maturine pare, želi stan, želi ovo, želi ono. I sedit će maturu i šutnuću je. Čuti, bolje da se ovo ovako završilo nego da me je napolju poljubila 2-3 puta. Ja, putovanje, torbe, ludilo, ovo, ono i posle da me šutne. Beš, pa da. Bolje ovako. Pa bolje. Aj, ne liči ti, matur. Ne liči ti, brat. Pao mi kriterijum skroz. Ja ne znam šta se tebi desi. Meni je sad ono u ovom trenutku koliko sam zaljubljena bila najlepša, ali brate, kakve su moje ribe bile. Pa zato ti kažem, ja sad sve tvoje ribe kad skupim i plavi, crne, da. Znači, nebo i zemlja. Sve visoke, lepe, da, ovo, da, ono. Da. Ja mislim da se ova moja bivša riba što je napolju, što sam bila sa njom mesec dana, da ona devojka ne veruje. Ona meni je rekla... Oni su svi u šoku. Da. Jer mi nam je jebe mamo, pljuje me svuda, to znam. Jebe mi mamo. Pa i treba da uzmem otku da me izabiju u studiju čim izaću. Ono Rešićka što ti rekla, nije ti loše rekla. Ko je? Pa ono što ti rekla, vidjet ćeš ti da je to tako, tako. No, da, da, nam Rešićka je danas rekla. A na što je Miki u pravu? Ovo je državio sad. Miki u pravu. Sve i da nije tako, da te voli, loš je čovek, čim je mogla da radi ono sa Anđelom. Pa vidi se po faci, ti brzo vidiš po faci da li je neko dobro ili nije. Neko ko je snužden 24 sata i nešto, nje. Ono dok progovori dve, tri rečenice, ja sam već srala tri put. Kunem ti se. Nije, nego da ti možeš da uradiš ono sa Anđelom. Pa da, napravila bi ti svađu... Svađu bi ti napravila kao s prijateljem. Pa ja sam sa Luksom... Odjebila bi te od prijatelja. Pa ja za Luksom za isto malo da se pobijem, on krenuo tu da šutne, bio haos. Dobro, ali i on je kriv. Ma bre, nije samo s njim, sa svima. Gledaj, sad imaju ovaj problem.